Slovan Đošev je trener jedne generacije koja je očigledno u ovom trenutku najuspešnija među mlađim generacijama Radničkog. Vaša ekipa je prva, imali smo derbi, osvojili ste bodove i to pokazuje da se može stići do prvog mesta. Odnosno, moje pitanje, da li ćemo stići? Pa još je rano da komentarišemo, ali ono što smo do sada odradili je nekakva garancija da u narednom periodu treba da još poboljšamo igru, ima tu još nedostataka. Evo današnja utakmica je pokazala da ova liga izuzetno kvalitetna, ima izuzetno kvalitetnih ekipa kao što je danas gostovao Morava iz Mrštane. Tako da mislim da u perspektivi do zimus da budemo u vrhu, a kasnije ćemo da razgovaramo. Ono što je takođe bitno, to je da skoro sve mlađe generacije sad u ovim prvenstvima postižu dobre rezultate. To je dokaz da dolaze talentovani dečaci. Pa sigurno i organizacija u klubu se poboljša i normalno i trenerski sastav ovaj garantuje nekakve iskustvo i rezultati su povoljni. Međutim, rezultati nisu najbitniji. Najbitnije ono što mi uvek potenciramo, a to je da se stvaraju kvalitetni igrači. To je prevashodno cilj ove naše omladinske škole. Koliko sam ja razumeo, ljudi iz rukovodstva kluba, nekako je u politici kluba značajno da imamo jednu ekipu koja će igrati kvalitetnu ligu. Pa u ovom trenutku smo mi najaktuelniji, zato što imamo i bodovnu prednost, zato što je ova generacija, mora da vam kažem, osim Dimitrova i Đorđevića, svi ostali igrači imaju pravo nastupa iduće godine, to je naš garant. Ako bi nešto napravili da sada starija generacija ide, pa da vi znate kako to funkcioniše, onda bi služili za golu razliku. Ovako, znači ova generacija stasava kroz ovo prvenstvo i nadam se u narednom periodu, ako dođemo do cilja, mi ćemo se truditi svim snagama da imaju perspektivu da igraju jaku kvalitetnu ligu.